بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala, od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, i da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put, a i dopućeni, a koga on subhanehu ve teala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći počivača. Zaista je najistinitiji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa poslanika alejhi salatu vesselam. A najgore stvari u vjeri su novotarije. A zatim nastavljamo govor o pripremi za mjesec Ramazan. Danas ćemo inshallahu ta'ala govoriti o važnosti čuvanja jezika kao vid pripreme za Ramazan. Zbog čega? Zato što se čuvanje svoga jezika, to jeste onoga što čovjek govori, ubraja u pripremu za Ramazan, jer kao što ćemo čuti, potpunost posta čovjekovog i njegova ispravnost je jednim dijelom vezana za to. I razlog tome su također riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iz kojih se to jasno razumije, pa se bilježi od njega da je rekao: Men lem yada qawl az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi haja an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Ko se ne ostavi lažnog govora i rada po tom lažnom govoru, i ko se ne ostavi lažnog svjedočenja, pa Allah nema potrebu za njegovim ostavljanjem jela i pića. Ko se ne ostavi lažnog govora i rada po tom lažnom govoru i lažnog svjedočenja, Allah nema potrebu za njegovim ostavljanjem jela i pića. To jeste, nije dovoljno postaču da dok posti ostavi samo jelo i piće, i da se kontroliše kada su u pitanju jelo i piće. Pa šta god mu ponudiš, on neće da pojede. Šta god mu ponudiš, on neće da popije. I ako ima potrebu za tim, ali uspio da se iskontroliše: neću. Isto tako Allah traži još nešto uz to, a to je kontrola jezika. Da čovjek čuva svoj jezik, da pazi što govori, da ne govori ono što je grije dok je postač. Također riječi poslanika alejhi salam kada kaže: Es-saumu junnetun, post je štit, ma lem yahriqha bil ghibe, sve dok se ne uništi, sve dok se ne pocijepa ogovaranjem. Post je štit sve dokle ga čovjek ne uništi svojim jezikom, u ovom slučaju ogovaranjem. I ove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su natjerale jednu skupinu islamskih učenjaka da kažu da ogovaranje kvari post. I to se prenosi od Aiše, poslanikove supruge alejhi salam,
I to se prenosi od poznatog imama Uzaija i od poznatog imama Sufjana Es-Seurija. Oni su bili stava da ogovaranje kvari post. Zbog čega? Zbog ovih riječi poslanika, ali je sa sram koje smo spomenuli. Da je post štit dok se ne uništi ogovaranjem. I većina islamskih učenjaka je na stanovištu da ne kvari post. Ali ova manja skupina smatra da kvari. I to je veliki musibet za čovjeka. Da se upusti u taj grije. Zato se od postača ne traži samo da ostavi hranu i piće, nego mora da se iskontroliše i kada su u pitanju druge stvari, a ovdje govorimo o jeziku. Osnovna stvar koja upozorava čovjeka da vodi računa kada je u pitanju govor, jeste kuranski ajet u kojem Allah kaže: iz je telaqa al-mutalaqiyani an al-yamini wa an al-shimali qa'id. I kada se njih dvojica susretnu, pa jedan sjedne sa desne, a drugi sa lijeve strane, to jeste dva meleka koja su zadužena da pišu sve ono što čovjek govori i sve ono što čovjek radi. Kaže, kada se susretnu, jedan mu sjedne sa desne, drugi sa lijeve strane. Ma jelfidhu min qawlin illa ledejhi raqibun atid. I on ne izgovori ni jednu riječ, a da pored njega nije onaj koji bdije i piše. On ne izgovori ni jednu riječ, a da pored njega nije onaj koji bdi i piše. I ovaj kuranski ajet je dovoljno čovjeku koji vjeruje u Allaha i sudnji dan i vjeruje u Kur'an, to mu je dovoljno da se čuva i da se pazi. Ne izgovoriš ni jednu riječ, ni jednu. Ni jednu laž, ni jednu prevaru, ni jednu potvoru, ni jedan gibet, ni jedno udaranje na čast, ni jedno omalovažavanje, ni jedno ponižavanje, vrijeđanje, ni jednu riječ, a da nema onaj koji to piše. Ne izgovoriš ni jednu dobru stvar. Pozivaš na dobro, odvraćaš od zla, učiš Kur'an, govoriš ljudima lijepe riječi, zikriš, a da nema onaj koji piše. Ne izusti ni jednu riječ, a da pored njega nije onaj koji piše. I ovo je dovoljno vjerniku da povede računa kad je u pitanju njegov govor. Zato vjernik ne smije da se olahko obhodi prema svom govoru, to jest onome što on govori. I da kaže, ovo nije krupno, ovo jeste krupno. Nešto je krupno kako Allah to vidi da je krupno i kako je objavio. A ne kako ti vidiš. Jer može da se desi vjerniku da nekad izgovori riječ koju ne predaje nikakvu pažnju, a da bude upropašten. I zato je došlo od istu poslanika, ali se sad da je rekao, innel abdele yetekellemu bikelime. Zaista čovjek izgovori jednu riječ samo. Ma je tebe je nefiha, koji ne pridaje nikakvu pažnju. Ne smatra uopće važnom. Ne smatra opasnom. Ko se nama često dešava. Kaže, pa šta sam mu rekao? Pa nije to ništa, tamam. Za tebe nije, za nekoga jeste, ako da Allaha možda još nešto više. Kaže, zaista čovjek izgovori jednu riječ kojoj ne pridaje pažnju. Jezilju biha ilendari eb'ade mimma bejnel mešrika vel magrib. I bude bačen u džehennemsku dubinu na razdaljini kolika je od istoka do zapada. Zbog jedne riječi. Kaže, se ovdje ne pridaje joj pažnju. Misli da nije opasna.
А шта кад човјек изговори једну реч свјесно знајући да је грије, знајући да је потварање, знајући да је оговарање, знајући да је вријеđање. Овде се каже не придају и пађу, сматра је да није важна. Добро, а шта ако, је, ако зна да је опасна? Ако је овелико опасно за реч коју не придаје пађњу и не сматра је опасно, добро, шта ако изговори опасу намирно? Каже, буде бачен у джехеннемску ватру на дубини, као што је разлика између истока или удаљеност између истока и запада. Такође каже посланик алейхи салам: инна раджуле ле јетекелему би келиметин мин ридуанилах фе језунну енаха ла теблугу ма белегат. Каде заиста човјек некад изговори рич којом заслужи Аллахово задоволјство, само једну рич изговори, заслужи Аллахово задоволјство и не мисли да она има толику ту вриједност и да ће толико бити вриједна код Аллаха, код Аллаха, па му Аллах запише задоволјство до судњег дана само због једне ричи фине, лијепе коју кажеш неком. Затим каже, заиста човјек изговори некад рич због које изазове Аллахову срџбу и не сматра да има она толику важност, то јесе да је толико опасна, и Аллах буде срдит на њега због те ричи све докле га не срете. Једна рич, не више ричи, не цијели говор, не цијело сијело да се неком посвети. Једна рич. И замислите онда кад муслиман има свијест овоме што ми говорим, колико ће тај човјек да говори прије свега? Сигурно ће мање да говори него што говори у основи, јер је речено ко много говори, много и греши. Прије свега ће мање да говори, а затим кад буде говорио, максимално ће да пази. И нама је дата благодат говора и нијемет. И дата ти је могућност да говориш кад хоћеш и да не говориш. Дата ти је могућност да изабереш. И тражи се од тебе да то исконтролишеш. Да пазиш. Да се одгајаш. Да водиш рачуна шта ћеш реч и шта ће изаћи из твојих уста. Такође се просил посланик али сад онда рекао: Ексару хата јебни адем филисанихи. Највише грија човјек почини својим јазиком. Највише грија човјек почини својим јазиком. И зато вјерник треба из ове речи да узме поуку. Ако је то тако, а јесте, онда би вјерник требао да поведе рачуна шта говори. И да се чува, и да говори само онда кад мисли да је хајр, и само онда кад мисли да је добро. И у том смислу је дошло у посланика али сад да је рекао: ко вјерује у Аллаха и судњи дан, ко вјерује у Аллаха и судњи дан, нека говори добро или нека шути. Ко вјерује у Аллаха и судњи дан, нека говори добро или нека шути, нема друго. Не постоји нека опција мимо ових опција. Или да говориш оно што је добро, или да шутиш. У супротном ће нешто друго бити против тебе на будућем свијету. Такође се ислам једне особе и његова вјера гледа преко могућности његови да води рачуна о својом језику. И то је једна од вага, једна од мјера нечијег ислама. El muslimu men selim el muslimune min lisanihi wa yadihi. Kaže poslanik alejhi salam: musliman je onaj od čijeg jezika i ruku su mirni ostali muslimani. Pa se tvoj islam je to koliko si musliman, između ostalog mjeri preko ove stvari. Svakako imaju islamski šarti, i to je tvoj odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala, tvoj odnos prema imetku i tako dalje.
Ali tvoj islamijet i tvoj islam i koliko si ti musliman, dobar ili loš, ili između toga dvoga, se ogleda u ovome. Koliko je osoba u stanju da čuva svoj jezik, to jeste da sačuva muslimane od svojeg jezika. I onda ovo ne treba nikom od nas da ostane na praznu priču samo i slušanje, nego da analiziraš. Danas, probaj danas da analiziraš. Do navečer. U tvom govoru kad govoriš. U sjelima gdje sjediš. Koliko ti čuvaš svoj jezik. Koliko su muslimani mirni od tebe. Jesu li ostali muslimani mirni od tvojeg jezika? Ima ljudi od čijih jezika u ostovi muslimani nisu mirni. U ostovi nisu mirni od njihovih jezika. Što sjedne, on ima priču za nekog. Što sjedne, ima priču za nekog. I to mu je život je takav i teško takvim ljudima. Zato vjernik treba da analizira, kaže, čuo sam to, ću da vidim, da se ispita. Vidi danas u drugu dijelu polovinu dana. Ispitaj hal. Jesu li muslimani mirni u tvom govoru, o tvojeg jezika ili nisu? I onda na osnovu toga kaži sebi, vala, ja sam dobar musliman ili ja nisam dobar musliman. Ili sam ja osrednji. A ne mjerenje na nekim vagama gdje mi praktikujemo. I mi najčešće vagamo naš islam u stvarima koje mi praktikujemo. Ako ja nešto praktikujem, to je za mene najvažnija stvar. Ako nešto ne praktikujem, to nije za mene mnogo važno, jer ja je ne praktikujem. Nije važno sad koliko je kod Allaha važna ta stvar, nego koliko ja gledam na tu stvar, ili važno ili nije. Pa ako ja nešto praktikujem, onda je to mnogo važno, onda ja o tome govorim, onda ja to širim, onda je to nešto što je najvažnije, jer ja ga praktikujem. I meni je to olakšano. I onda ću život uzmem onome ko to ne praktikuje. Druge strane stvari gdje sam ja slab i gdje nemam snagu da praktikujem, ja šutim. Neću ništa da kažem. Te stvari ne pominjem jer vidim da su moje slabost. I onda one meni nisu mnogo važne. Onda ja ne stavljam u prvi plan. Ne moram da ih stavim pred tobom, ali sa sobom. Da razgovaram. Nema toga. Nego ono što ja smatram, što ja praktikujem, to je najvažnije. O ljudi, to i to vam je najvažnije. Što? Zato što ja to praktikujem. I tako ljudi najčešće rade. A stvari koje su teške za srce, koje su teške za dušu, kao što je čuvanje jezika, onda mi to tu zapostavljamo i stavljamo po strani, svjesno. Nije da ne znamo, nego svjesno. Kaže, ova stvar mi je teška, neću njom da se bavim. Lakše mi je da pričam šta god hoću, šta mi na pamet padne, nego da se iskontrolišem. I zaista je to čudna stvar, i o tome je govorio poznat islamski učenjak Ibn Qayyim. Kaže, zaista je čudo naći vjernika. Da se čuva alkohola, da se čuva kocke, da se čuva zinaluka, da se pazi, a ne može da iskontroliše svoj jezik. I naći ćete, kaže, čovjeka koji je Allahu pokoran u mnogim stvarima, a jezik mu govori ono što izaziva Allahovu sržbu. I to je zaista čudna stvar. Vidiš čovjeka, klanja na insanske oči, pobožnost i tako dalje, pobožan, obavio hađ, obavio umru, maša Allah, klanji tako dalje godinama, a vidiš, izgovara riječi koje izazivaju Allahovu srdžbu i ne pridaje im nikakvu pažnju. Jer je samog sebe ubedio da ta stvar nije toliko važna za njega. I nalazi sebi uvijek neki izgovor. Ja ga spominjem, ovoga čovjeka, zbog toga. Ja spominjem njegovu porodicu zbog toga. I uvijek nalazi sebi, pod navodnim znacima, neki šerijatski izvod zbog toga što to radi. A u osnovi se možda izlaže Allahovoj srdžbi. I možda je konstantno u Allahovoj subhanahu wa ta'ala srdžbi. Zato vjernik mora da pripazi. I da o tim stvarima vodi računa. Također se bilježi vjerodostojno da je poslanik ali sam sam rekao, tuba, blago se čovjeku, li men meleke lisanehu, ko uspije da iskontroliše svoj jezik, blago se čovjeku, koji uspije da iskontroliše svoj jezik, wa wasiatuhu beituhu,
i njegova kuća mu bude dovoljna. Ne bavi se problemima drugih kuća. I njegova mu kuća bude dovoljna. Ono što je u njegovoj kući bude mu dovoljno problema i muka. Da nema vremena da se bavi drugim kućama. Pogledajte vi naš hal i naše, kaže poslanik selam, blago tom je čovjeku. Pogledajte vi naš hal i naše stanje. Analiziraš tvoju kuću. Uzmi sebe, kad bi sebe analizirao do sudnjega dana, imao bi posla. I ne bi ti bilo dovoljno da živiš 1000 godina i meni i tebi, kao što je živio Nuh alejhis salam, možda živi više od toga, ne bi ti bilo dovoljno 1000 godina da ispraviš možda mahane koje ti znaš, kad si ti u pitanju. Onda gdje ti je supruga? Kakav je njen odnos prema islamu? Onda njene manjkavosti? Gdje su ti djeca? Jesu li onako ko je Allah zadovoljan? Jesu Allahu pokorna? Ima li šta kod njih da se popravlja? Nema. U ome vremenu nema. U ome vremenu ti zlatan. U ome vremenu supruga zlatna. U ome vremenu ti djeca zlatna. Ko to misli, on je već u zabludi. Ko to misli, on je u velikoj zabludi. I takav onda prelazi iz svoje kuće u drugu kuću. Takav iz svoje kuće prelazi u drugu. Jer nije svjestan svog stanja i hala svojih ukućana nikako. Kaže, blago se čovjeku kojem je dovoljna njegova kuća. Brini o svom halu, o svom stanju, pusti drugih kuće i kaže, i plače nad svojim grijesima. Plače nad svojim grijesima. I danas učinimo grije, nama je sve jedno. Čovjek učini grije, sve mu je jedno. Prespava sabah, baš ga briga. Klanja kad ustane ili ne klanja. Prođe mu jedan namaz, drugi, treći, peti, baš ga briga. Baš ga briga. Kaže poslanik ali sa blago se čovjeku ko uspije da iskontroliše svoj jezik i njegova kuća mu bude dovoljna i plaće nad svojim grijesima. To znači da bi trebalo da ga griže savjest. Da mu je teško, a kamo li da zaplače? Da kaže nisam klanjao saba pa da mi bude teško. Da kaže nisam klanjao godinama pa da mu bude teško zbog toga. Pa da krene pravim putem, da se popravi, a ne da se opravdava. Onda list opravdanja zbog toga i toga i toga. Nemaš koristi od toga. Nemaš koristi od te liste. Ni kad si ti opitaju neko drugi. Gdje je ta griža savjest? Učinio si grije danas, taman učinio si grije. Gdje je to te griže savjest? Pa da si tužan zbog toga. Pa da te ta tuga natjera da podigneš ruke i da kažeš Allahu, ja se ogriješi danas. Oprosti mi ovaj grije. Gdje smo ti, mi u tim stvarima? I svako neka pogleda svoj hal i svako neka pogleda svoje stanje. Ako čovjek vidi sebe ko osobu koja ne griješi, onda on nema nikakve savjesti po pitanju grijeha. Njemu je sve i on ne osjeća ništa. Isto kao mrtvac. Hoćeš li ga ogasoliti hladnom vodom ili ga ogasoliti toplom vodom? Lijepo je da sve bude umjereno. Njemu je sve jedno. Njemu je sve jedno. Hoćeš li mu nešto postaviti pod glavu ili mu neće postaviti pod glavu? Ne igra nikakvu ulogu. Hoćeš li ga staviti na zemlju ili ćeš ga staviti na tabut? Veze to s vezom nema. Veze to s vezom nema. On ne osjeća te stvari. Tako je isto osoba koja nema osjećaj za grije. Šta god uradi, sve njemu jedno. Koji god grije da uradi, ne tiče ga se. Čini ogromne grijehe, nikad nema griže savjesti. Uništava muslimansku djecu, nema griže savjesti. Otvori lokal gdje ima najviše šera i musibeta. I tomu dolaze muslimanska djeca. I bujrom tebi šiša, bujrom tebi alkohol, bujrom tebi droga, jača, slabija, manja, veća, sve mu jedno. Sve mu jedno, mejit, mrtav. Srce ne radi osim za božanstvo koje zove imetak, to je to. Daj mu para, sve je sprema za pare. A to što truje nečiju djecu, to što nečija djeca odlaze pa ih truje na ovaj na onaj način, ne osjeća, nema insanijet.
To nije pitanje neke velike vjere, to je pitanje sa nijeta da ti dođe dijete, da mu ti nudiš nešto što 100% znaš da nije dobro. Ne da nije dobro, nego je katastrofa, daješ mu materijala da ga roditelj izgubi u potpunosti. U potpunosti. I onda je to sasvim normalno. I onda neki islamijet, ja sam musliman, ja sam ovdje, ja sam ovdje i tako dalje. Zbog toga su našoj vjeri tačno sve zna. Tačno se zna na osnovu dijela koji je kakav. I ko je koliko musliman, a kao koliko nije musliman. Zato su ove stvari pojedinosti koje spominjemo isto ko neki detektor koji detektuje problem kod čovjeka ako se čovjek mu se iskreno pozabavi. Ako mu se ne pozabavi iskreno, nema osjećaja, to je sve jedno. Ali onaj ko se iskreno pozabavi, nemoguće da se ne nađeš. Ne postoji, majka ga nije rodila. Bio hođa, bio muftija, bio rejstolj olema, bio obični musliman, bio vaj, bio naj, bio ugledan, ne bio ugledan, bio elita, ne bio elita, igra ulogu. Ako iskreno sebe analiziraš kroz ove stvari, nemoguće je da ne nađeš sebi neku manjkavost i nemoguće je da nemaš određenog posla kada si ti i tvoje mahane u pitanju, a pogotovo kad je u pitanju jezik, a mi svi plus minus to dobro znamo. Kažemo, Allaha molim, da oprosti mene vam, molim te.